Polako, polako, bre. Rekreiramo se. Obećao sam da ću ti čuvati Jelenu dok si bio u vojsci. Ko je Jelena? Ko je Jelena? Pa tvoju Jelenu. A, Jelenu. Nisam je čuo. Jebao sam je. Nisam mogao da ti ne kažem. Evo, tu mi stoji u grlu 20 godina. Eto, večera sam odlučio. Ne ljutiš se. Za tebe? Imaš boljih prijatelja od mene? Nemam. Ko je Jelena? Žene su samo... Jel tako, kume? Da smo živi i zdravi. Da smo živi i zdravi. Nije mi lako ti kažem, ali žena ti ima ljubavnika. Jebeš se sa Svetlanom, a? Ranije, više ne. Sigurno ste se posvađali, jel? Rasturi mi glavu. Tebi. Ne. Da smo živi i zdravi. Da smo živi i zdravi. Ima li još nešto? Tvoj sin. Da, ne liči na mene. Ne. Šta ti kažem? Ništa, udari me. Tebe. Ne mogu. Znao sam za Jelenu. Znao si. Znao sam da ćeš mi reći kad tad. Da smo živi i zdravi. Da smo živi i zdravi.